Balerinice. Ja ću da vam ih predstavim. Milica Katarina Bulić, Lana Stanković, Milica Radojević i Nina Bjelanović. Dobro jutro i dobrodošle i hvala vam što ste tu. E, a njih je dovela njihova nastavnica, učiteljica, inače balerina Narodnog pozorišta, Iva Ignjatović. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro, hvala vam puno. Pa koliko je lepo raditi sa ovako divnim, mladim, malim ljudima. Ja da vam kažem, meni je pravo uživanje. Stvarno, toliko lepo radimo od septembra, od kad smo krenuli. Svašta smo naučili u jednoj lepoj atmosferi. Imamo ovaj, čak i fotografiju iz časa kada male balerine uče matematiku. Stvarno? Da, i to koliko smo imate radili. Polaznika? Fali nam jedna drugarica koja je otputovala kod bake i deke. To je naš mali studio za sada, nema nas mnogo, ali ovaj, rašće pa, studio, dobro, doći će još balerina, bit će još grupa, bit će još polaznika, ovo je tek početak, a ovaj, možemo i da pokažemo šta se ona naučila, pa nam se možda neko novi prijavi, ali kad vidi kako mi to lepo radimo. Imate neko ograničenja, to je što se tiče godina, ne primate mlađe ispod 4 godine? Pa ispod 4 godine, pa... Prosto je taj uzrast negde pre mali da bi shvatio uopšte da prisustvuje časovima. Aha. Probali smo, imali smo nekoliko malih balerina, ali ovaj, to baš nezahvalno u tako malom uzrastu. Uglavnom, ni drugi studiji, ni drugi sportovi ne rade sa tako malom decom. I ono što je važno jeste da se razvija timski duh. Važno je da vežbate, važno je da ne sede ispred kompjutera. Balet je divan za devojčice. Jeste, one i koliko im traje, čas i koliko često? Mi imamo 2 časa nedeljno, od po 45 minuta, što je za ovaj njihov uzrast. Taman. Jeste, taman. E, sad da vidimo šta će oni raditi na tom javnom času. Mi ćemo na javnom času pokazati svašta nešto i neke vežbe koje smo naučili. Ovo je neke mali koreografije. Ovo je samo jedan delić. Ovo je pesmica s kojom su one već nastupale u Dečijem kulturnom centru na Dečijoj plesnoj smotri, pa ćemo je ovdje i vama Ajde, pokazati. Ajde, može. Izvolite. I... Prema, fina, to je naša baza.
Bravo. Bravo. Evo, dobili su aplauz od nas dve. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vama što ste bile tako predivne ovoga jutra. Hvala i vama.